a moji današnji gosti su gimnazijalci i to učenici prvog razreda gimnazije u Vranju. Dobrodošlicu ću poželjeti Vanji Denčić, Anastasiji Jovanović, dobar dan, i Andriji Peć. Dobar dan. Mi smo se dogovorili da sa vama mogu da razgovaram na različite teme, ali kada smo se nedavno iseli u gimnaziji, pričali smo malo na temu interneta i uopšte bezbednosti na internetu i volila bi da o ovoj ozbiljnoj temi porazgovaram sa vama, koji čini mi se mobilne telefone ne ispuštate iz ruku, a kada to kažem ne mislim konkretno samo na vas troje, ali znači vaši vršnjaci i svi ostali, pa čak i mi stariji, također smo postali zavisnici od mobilnih telefona. Vanja, da nam kažeš koliko tvojih vršnjaka, pa i ti sama koristiš internet, mobilne telefone, i da li uopšte znaš kako je sve, da tako kažemo, šta sve može da ti snađe ako dovoljno ne paziš i ako nisi zaštićena na internet? Pa sigurno svesni smo svi toga šta može da nas snađe, ali mislim da u mnogo velikim merama koristimo telefon i da se više posvećujemo telefonu nego vremenu, mislim, sa drugarima, na primjer, izaći napolje, na kafu. Kada si posljednji put bila negde da prošetaš ili... Pa dobro, izlazim ja stalno, ali ponovo to, kad izađem, ponovo uvek uzmem telefon i ili slikam ili nešto. Mora to, to je, ne znam, kao da je neki postao neki ritual kod nas. Da, a kako smo dospeli u tu fazu? Pa, da vam kažem iskreno, ja nisam ni primetila kad sam toliko počela da koristim mobilni telefon. Ranije nisam bila toliko, da kažem, na neki način zavisna. Ali sad ponovo pazim koliko merama koristim telefon zbog toga što znam da to mnogo loše utiče na mene, kao i na školu i na okolinu. Kad se nađem u nekom novom društvu i da uzmem telefon, to već ne izgleda. Neko izgleda odbojno i nije... Bolje je kad popričamo ovako na otvoreno nešto o sebi, o društvu, o izlazcima, nego da pričamo koliko dnevno koristimo telefon, da čačkamo telefon, bukvalno se dopisujemo preko tih telefona dok kad izađemo napolje. Tako je, tako je. Anastasija, reci mi koliko ti koristiš telefon? Ja sam, što se telefona tiče, veliki zavisnik, ja telefon ispuštam iz ruke, ali što Vanja kaže, uvek kad izađem s nekim, trudim se da što manje koristim telefon, da pričam sa tom osobom, jer opet izašla sam jednom, pa... Da, ali meni je to zaista veoma čudno kad vidim, znači, vas mlade, kako sedite u kafiću i sedite za stolom i... kuckate poruke, znači je vrlo često. Da, ja se uvek trudim da što više sklanjam telefon dok sam s nekim, da razgovaram, da pričam, da imam komunikaciju, da razvijam komunikaciju. Vi na taj način komunicirati sa tim nekim vašim virtualnim prijateljima, dobro i s ovim koje imate ovako u svakodnevnom životu, ali jeste li svesni koliko jedan ovako neposredan kontakt može mnogo više da vam kaže nekome nego taj neki virtualni, kada tu osobu uopšte ne vidite, a vrlo često i možete da naiđete na neki profil koji uopšte nije taj, koji je laž. Jeste, upravo o tome se dosta govorilo i u osnovnoj školi, pa i u srednjoj školi, i zaista mislim da smo dovoljno informisani ukoliko smo slušali sva ta predavanja i sva to, i profesori i nastavnici u osnovnoj školi su nam dovoljno smo s njima razgovarali o tome i pričali na tu temu, i meni roditelji stalno u kući pričaju da se uvek trudim da što manje koristim telefon, da razvijem komunikaciju sa ljudima, da ne komuniciram sa ljudima koje ne poznajem, i uvek se trudim da to i radim. Andrija, reci mi, jel vi slušate te savete starih ljudi, jel to, mislim, sad reci najiskrenije, ta sva upozorenja na korišćenje interneta, mobilnih telefona i svega ostalog? Da, naravno, kao što je Vanja rekla, to je nama definitivno prešlo u rutinu, u ritual, to se svakodnevno koristi, svi koristimo, sad neko može da prizna, neko da sakrije, ali svi to mi koristimo na ovaj ili na onaj način. Normalno mi to saznajemo od naših roditelja, bar što se tiče naših slučajeva, roditelji nam stalno o tome govore, takođe profesori u srednjoj školi, profesori u osnovnoj školi su nam puno o tome govorili. Ali vi ne slušate? Ne, mi slušamo taman posla. Posle neke situacije kad zaista ima nekih izuzetaka koji zaista malo odu od te teme i
ne poslušaju savete, koji normalno, to su stariji ljudi od nas puno godina, imaju mnogo više iskustva, mnogo se više razumiju u to, i onda normalno ih mi poslušamo svaki slučaj, čak i to nekad negativno može da pređe na korištenje telefona na časovima, tako, znači, u negativnom pogledu, normalno nas će odvesti zaista u nedogled. Jel imate neke ove slučajeve vaših prijatelja koji su imali problema, znači, sa tim nekim lažnim profilima, sa još nekim takvim situacijama, jeste čuli za tako nešto? Ja sam imala sam prilike, ali nisu to baš bili moji bliski prijatelji, nego ovako prijatelji koje, onako, znam iz viđanja, čula sam, ali nisam baš toliko upućena u to direktno, nego sve nekako iz okoline, ali svakako imam od toga neki strah da me to ne snađe nekad, ali svakako pazim koga dodajem, kog mene dodaje, da li da odbijem ili tako nešto, jer stvarno te neke situacije su stvarno nepoželjne. To su neke sitnice koje ostaju do kraja života, koje se teško prebole. Kako da ne, Anastasija? Ja još uvijek nisam imala takve slučajeve, hvala Bogu, niti su moji prijatelji ili porodica, i zaista se trudim da se držim što više mogu van toga i mnogo mi je drago. A jel proveravate vi ljude koji vam šalju zahteve? Da, uvijek. I uvijek proveram da li imamo neke zajedničke prijatelje u najkraćem slučaju. A ti? Također se slažem sa Anastasijom, međutim to u nekim situacijama može da se svodi na to da oni stavljaju slike od nekih svojih prijatelja, od nekih poznatih ličnosti, i onda prosto mi moramo nešto nas vuče da prihvatimo, u stvari to su neki prijatelji sa kojima nemamo dodirne tačke, a o tome što se tiče o našim prijateljima, ja zaista nisam čuo, bar u našoj ovde sredini, ali o tome svakodnevno slušamo na televiziji, u novinama, o tim nemilosrednim slučajima zaista. Da, ali oni mogu biti, znači, naša realnost, da, ukoliko jesu, se ne povede računa. Da, jel otvarate vi neke sajtove koji možda vam ne trebaju, a opasni su? Jel vodite računa i o tome? Vodimo računa. Mislim da to svi moji vršnjaci gledaju, da slučajno ne uđu. Ali ima neke sajtove koji se plaćaju, da, a uđu sami bukvalno od sebe i ne izađu nešto tako otprilike 5 sekundi i to je stvarno opasno. Iza nas i posle nam dolaze razni pozivi, nešto koje nam uzmu nam lične informacije, neke lične podatke o nama. Jel vodite računa o tome? To je vodimo. Izuzetno opasno. Koliko su vaše generacije upoznate sa svim tim opasnostima i jeste informisani dovoljno? Što se naše generacije tiče, mislim da stvarno jesmo, ali što se mlađe generacije tiče, mislim da oni još uvek nisu i da još uvek ništa od toga nisu shvatili ozbiljno. I zaista se trudim da bilo kome kad mogu stavim do znanja koliko je to opasno i da to ne treba da se uopšte, da se ulazi u tu anegdotu. Međutim, ipak mislim da su roditelji prvi koji treba da stave deci do znanja da obavezno vode računa na internetu šta rade, kako rade. Tako. Ja također mislim isto, jer meni je to prvi, mislim da možda neki vršnjaci, čak i moji, nisu upućeni su sve to, ali da izbegavaju to. Mislim, na neki način ne vode računa toliko koliko i nas nekoliko. Da, da. Ne, da, da. Baš obraćaju pažnju na to. Možda im se nije desila neka neprijatnost, da, onda mislim da to, tako da mislim, to se dešava nekome drugome. Da. Da, možda da. Bi, ne znam, na kraju ovog razgovora trebalo da bude poruka i vašim vršnjacima i mlađima i starijima da se posavetuju sa starijima kada ulaze u neke takve, da tako kažemo, kombinacije, ako tako mogu reći, ili u neke nepoznanice, i da jednostavno vode računa, jer sva ta upozorenja i tekako imaju smisla. Slažem se. Vi ste bili divni sagovornici i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Približava se nova godina, gde ćete proslaviti novu godinu? Pa idemo u kafić sa društvom i eto, tako, obelažemo. Zajedno. Sa prijateljima, da, sa prijateljima, da. Uvijek su to najlepše nove godine sa prijateljima. I uživajte u svojim mladim godinama. Hvala, također. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije Vranje i naravno da ćemo nastaviti naše druženje u buduće. Hoćemo. Hvala. Bili su ovo gimnazijalci, poštovani gledalci, razgovarali smo o, da tako kažemo, opasnostima na internetu, a vi ostanite i dalje uz naš program.